Zdravo svima i dobrodošli na moj kanal. Danas sam tu sa novim videom, jednim od poslednjih ove godine, znači ne mogu da verujem. Uglavnom, kao i svake godine, unazad jedno 5 godina snimam najbolje i najgore kupovine u 2022. godini. Pre nego što krenemo, moram da vam kažem da iskreno ove godine nisam imala tolike failove, makar što se tih skupljih stvari tiče. Imam te neke od prošle godine što sam ja smatrala su loše kupovine i one prethodne i trudila sam se ove godine stvarno da mi ne bude loša kupovina samo ono što sam malo nosila, jer je možda bio problem u meni ili smo bili u karantinu i to nije imalo gde da se nosi, već neke kupovine koje nije mi se svidio kvalitet, mislim da previše košta, premalo vredi i slično. Tako da možemo odmah da počnemo, kao i uvek prvo ću vam pokazati jednu dobru, pa onda jednu lošu kupovinu. Prva stvar koju imam jeste ova YSL torbica i ovo mi je najbolja kupovina ikada. Ukoliko želite da kupite, znate te prve skuplje torbice kada se kupuju, ono što je mnogo pametnije jeste da idete na crnu, sivu, belu i slično. Međutim, ja nekako nikad to nisam radila, meni je pun zid ovde crveno, roze, nebitno, neke šarene torbe, plave, zelene, to su realno torbice koje jako retko nosim, a ovo je torbica koja je išla sa mnom od događaja do prodavnice, mislim, ok, nije baš za to, ali mi se slaže uz apsolutno sve, jako dobra i praktična veličina i što je meni bitno za putovanja, ne volim da nosim one torbice koje moraju u ruku, jer kao kada smo bili u Rimu, tamo sam je kupila, sad idem, šetam se, želim da imam tu neku sigurnost, prebacite ovako, možete i da smanjite ovaj strep, nego ja nisam, kažem, osoba koja voli da nosi torbicu na ramenu toliko, sem one Prade nylon bag, ali bukvalno jako mi je bilo teško razvojiti što sam kupila one prethodne, a šta ove godine, jer jako je sve slično. Tako da idealna veličina, čini mi se da ju ima mini Lulu, uglavnom stane mi i kamera kada putujem, kartice, sve što je meni potrebno stane u jednu torbicu, pravila sam greške, tačnije nisam ove godine jednu torbicu u Zari sam kupila da je veća, nikad je nisam nosila, zato što nekako onda ubaciti stvari koje vam ne trebaju, bukvalno da biste poneli sa sobom. Ovo najidealnija, najbolja, drago mi što sam uzela ovu veličinu i ovu boju. Mnogi su me upozorili ukoliko se nosi na džins, farmerke mogu da puste boju i da vam ode na kožu, sreća meni se to nije dogodilo sa njom, tako da mislim da je okej. Mislim iskreno zbog toga zato što ja nosim ovde uvek napred, pa tu imam neku majicu, a nije ono po strani pa da se onako tare uz farmerke, tako da kažem dobra kupovina. I kada biste mi pitali dve najbolje torbe koje sam kupila, najpraktičnije da sam najviše nosila jeste ova YSL i Louis Vuitton, ona crna mala, više sam zaboravila, Alma, tako nešto zove Alma Monogram recimo. Kad smo već krenuli sa torbama, nažalost ovo mi je u lošijim kupovinama i žao mi je što nisam izabrala jednu drugu koju sam gledala, zbog čega? Najviše zbog ovog lanca. Ne znam sad koliko fokusira na mene i na moje oči, ali vidite koliko je potamnilo. Ovo može se čisti, ja ovo čistim. Međutim, prvo što mi sad nije trebalo drugo jer sam žela realno da vam pokažem u ovom videu kako torba izgleda. Ona je inače nije bela, nego je tako nekako prljavo sivkasta, što mene malo nervira, jer na slikama, na videima ne deluje, prosto ne deluje mi čista, a previše elegantna, nekako elegantno napravljena torba koju ne bi se zamislili da je od ovog materijala, znači ove vrste kože i vidite ovo pozadi. Tako da je jako nezgodno, kad god se nosi uz nešto tamnije, ona pokupi to tamno i posebno ovu od ruku bez veze. A iskreno što se tiče nošenja, evo vidite kako izgleda, ovo je okej, ona je jako lepa, gde god sam je nosila neko mi je rekao wow, gde si je pronašla, svuda je rasprodata. Sve to jeste, ali možda za mene bi bilo praktičnije da sam uzela, možda čak da sam uzela crno zapravo, da sam uzela ovako crno ne bi vam se žalila sekund jedan, možda bi samo zbog ovog razloga, znači kad se ovo otvori, što je malo teže, ne znam koliko je praktičan oblik. Znači stane mi kamera, stane svašta stane u nju, ovde je šira tako da mi ovde stoji kamera, pa onda vamo sve ostalo, ali ne znam, mislim da posle nekog vremena da je stvarno nosim, koliko recimo nosim ovu YSL, mnogo bi se više uništila, tako da ne mogu da je preporučim, iako Jacquemus kao brand jako volim. Nove torbe su mi stvarno ludilo, ali eto možda ovo nije torba koju bih ja prosto preporučila. Zatim, što se tiče dobrih stvari, ja mislim da je ovo kupljeno, ja znači stvarno više ne znam, mislim da je ovo kupljeno u ovoj godini, to su ove Versace štikle. Razmišljala sam da li da ih stavim u lošu kupovinu s obzirom na to da sam ih nosila 2 puta, ali moram da kažem da ja nisam neko ko nosi štikle svaki dan, tako da za to koliko su mi poslužile za 2 događaja, stvarno su mi bile super i generalno mislim da
Makar sada ne bih kupovala ovu vrstu štikli po punoj cijeni, ja sam ih uzela u outletu u Italiji. Htjela sam ovdje da ih ubacim zato što obično svi, mislim inače, je milion crnih štikli. I sve je to super ako želite da vam bude efektna haljina, ali isto tako ima tih dana kad ja želim crnu haljinu, a na to mi stvarno još dosadnije crne štikle. Tako da neke ovako mislim su stvarno dobre, a uopšte im nije, stvarno nije toliko visoka štikla, a kažem nekako dobra je boja. U sve sokolovi, posebno crno ako se gore nosi. Što se tiče obuće u lošim kupovinama, nažalost imamo Off-White prelepe čizmice. Vi ne možete, ja sam bila presrećna kada sam ja njih kupila. Međutim, imamo više problema. Prvi problem je što su nošene jednom i vidite kako su se ovdje sa strane izgrebale, znači samo sve, evo kao. Ova guma se jako brzo grebe i ja, pošto sam ih naručila u Firenzu, stigle su kod Dunje, ja ih taj prvi dan obuvam, meni noga otpala, znači ne razumete koliko me je bolela, jako su napravili ovu gumu da stiska. E sad, moguće je da ja mogu da radim one fore, da ubacim nešto, pa ubacim već u frižider, kako već da se to razgazi, međutim ova guma je mnogo jaka, kao i ovaj kuvani džon. Čizma kao čizma je meni lepa, ali ću da uzmem da je lepo obujem, da vam pokažem to na kameri. Gore kada se obuva je super udobno, međutim dole, pogledajte koliko se ovo ovde savija. Znači, evo čak ja i ovo kada izvučem, što realno ja neću nikad nositi ovu čizmu baš, po stvari može ovako da se nosi. Evo što se isprlja, evo što se naprave ove borice. Evo vidite kada se pomera. Tako da iskreno zbog toga mi se malo ne sviđa. Jer pokušala sam i da uslikam, ja od njih nikad na kraju nisam slikala i nešto ne znam. Ovdje mi se napravila linija, ja sad izvinjam što ovako stojim, što da radim tako nadam što da vam pokažem. Vidite ovo, savija se prosto kada hodam i mnogo su mi lepše ovako kada ih vidim nego kada ih nosim. Još jedna stvar je što su, čekajte sad dok ih držim nozi, ovdje su jako uzane. Tako da razmišljala sam bila da su mi dobre, sigurno bih uzela i crne jer su kao generalno ove čizme koje mogu da traju, da su dobro napravljene, ali evo ovdje se sad i vidi ovdje pozadi kako su izgledane, što mi je jako žao. Ja sam dugo baš razmišljala da li da uzem one Bottega čizme skroz crne da imam kao za uvek. Međutim, prvo što su mi teške, drugo što mi se ne sviđa kada se izgrebu, nekako mnogo mi je bolje čak i da se češće kupuju neke cipele koje ne moraju, znači biti brand, može ovakva da se nađe obična crna u nekom random brandu, nije ni važno. I onda lepo se kupe nove na godinu, dve, ne bude izgrubane, ne budu upropaštene, a s druge strane sada kupujem Bottegu i da nosim tako razbiljene cipele, kažem, nije mi se dopalo. Random stvar koju sam ubacila jesu ova dva kačketa. Ovo bih računala kao lošu kupovinu, ovu kao najbolju na svetu. Realno, vi što se tiče kačketa možete da nosite apsolutno bilo koji. Međutim, meni su ovi New Era kačketi jako cool. Sad vidim na ovoj mi je cena 2800, nijednom nije nošen. Meni je najveći problem prvo što se meni ovo ne slaže, ta bela. Ja sam bila ubeđena da ću ovo nositi 1000 puta. Druga stvar zbog pudera. Nezgodan je jako beli kačket, osim ukoliko ga ne nosite na plažu, sam si ovo zajedno ili kupila posle mora ili tako nešto, ne znam. Žao mi je da se uništi ovdje. Imala sam neku SPF kremu koja je bila u boji i onda ne mogu da perem non stop. Posebno kao kada odnesete na putovanje, dok recimo ovaj ne razmišljam. Ja njega ubacim u mašinu, opere se sa crnim stvarima, to je to, izvadim ga. U nekom momentu, pošto vidite koliko je ovaj čvršće, logično jer je nov, a ovaj mi je malo ovako laba, verovatno od tog pranja i svega, u nekom momentu ću kupiti i nov, tako kupila sam i brown, s tim što mi je taj u Madridu. Stvarno mislim da je odlična stvar. Da, sad treba kačket plaćati 25 €, ne znam, to je do vas da li vam se tako nešto dopada, ali meni je jako cool. I nekako, kad god ne želim ili da me neko vidi ili prosto nije mi kosa kako treba ili ide sunce ili nešto, ja volim jako da ga nosim. Zatim imamo u lošim kupovinama dve torbice. Mislim da ste ovo znali prvi put kada sam pokazala ovu Bjelakom kolu. Moram da kažem nešto. Ovo je jako glupa kupovina, pazite, ovo nije skinuto, stoji ovdje. Glupo je ukoliko planirate ovo kao stvarno da negde nosite, ne znam, nije kao wow, baš je praktično, ne, ovo nije praktično ni za šta. Sem da ukoliko idete na neku svadbu, događaj nešto, šta je ova guma? Aha, to tako treba. Ovdje i ima mesta da se ubaci šta sad vi želite. Međutim, da nađete haljenu koja se slaže na ovo. Ja znam da ću u nekom momentu ovo nositi i da će se meni ovo jako isplatiti u mojoj glavi, jer će biti jako cool. Čak bih je nosila ne znači na ovo, nego ovako u ruci. I jako lepo sasusa ova torbica. Međutim, kažem, nije nošena ni jednom. Tako da,
I ako kupujete nešto ovako ekstravagantnije, hajde da to kažemo da je ekstravagantno, onda konkretno za neki događaj, a prosto ove godine se to nije desilo. I ni za što realno od ovih stvari ja ne žalim što sam kupila. Jedino za ovu Jacquemus torbicu bih voljela da sam kupila neku drugu koju bih češće nosila, ali za ove stvari nije ovo sad bilo ništa toliko skupo da žalim. U nekom trenutku ću ga iskoristiti i bit će mi super. U dobrim kupovinama imam ove Versace naočare, model 4385, ukoliko nekome treba, GB181. Pošto znam da ja kasnije kada me neko pita, stvarno će mi jako mrziti da ovo tražim, koje izgledaju ovako. Ja sam ih imala na 1.000.001 slici. Jedino mi sad malo nezgodno, malo su mi se raširile, vidite, odnosno na moju glavu. Ali, prvo što su mi naočare jako jednostavne, lagane, nema šljokica, nema zazalica, ja ubacim u torbu, izvadim, ne zanima me. Druga stvar, zbog očiju svega, neću da biram ajde da kupim 10 različitih naočara za 5, 10, 15 eura i da su loše za moje oči, već gledam da kupim neke koje su polarizovane, za koje ja ne moram da razmišljam i koje su jako lepe i sviđa mi se što su suptilne, tako da ovo se na kraju ispostavila kao jedna od najboljih kupovina. Stvarno jako sam srećna zbog ovoga i ne kažem, imam i još par tih da kažem da su jeftinije, koje su mi stvarno super, koje ja gledam da koristim kada se kupam u moru i nešto, za ove mi je stvarno žao jer ih mnogo volim. Kad kažem da nešto mnogo volim, a da je u pitanju stvar, stvarno ne mislim da stvarno to jako mnogo volim, ali eto, dragi su mi naočare. Onda imamo još jednu stvar koju sam kupila u istom holu kad je ovo, to je ova torbica koja, kako da vam kažem, naravno da nije praktična. Ja sad ovo ubacujem u loše kupovine čisto iz razloga što niste to videli kod mene ni na jednoj slici, a videli ste to u holu. Tako da, ovo je nešto što, kažem, nije ispunilo tu svrhu. Ali, zašto sam ja ovo kupila? Ja ću ovo nositi isto tako na jednu neku svadbu, neki događaj, krštenje negde i bit će stvarno odlična stvar. S druge strane, ovo zauvek može biti vaza. Znači, ja ovo kada sam kupila, Dunja me zvala i pitala jesi ti totalno prsla, šta će ti ovo, izvinjam se, ali prosto Nova godina napolju je haos, tako da čujete da ljudi trube. Fenomenalno. Ovo, znači, zauvek može biti vaza, jako mi je cool, mogu da držim i svoje četkice, sve, znači šta god ja zamislim, a s druge strane može biti torba, tako da mi je to jako drago. Samo da vidim kako se kače. Bože. Ovih dana, znači, ko izađe iz kuće, pripremite zapravo živce da se iznervirate unapred na ovaj haos i ludilo. Mislim, ja ovo spominjem kao loša kupovina, ali iskreno mislim čak i da je dobra. Nije nošena u svrhu torbe, ali nema veze. U dobre kupovine moram da vam pokažem, tačnije svrstam ovaj parfem. A sad, ako planirate da idete u Firencu, mislim da imaju još nekim mestima u Italiji, obavezno posjetite Santa Maria Novella. To vam je, pričala sam više puta na Instagramu, pogledajte vlog iz Firence, zapravo ranije je bila apoteka, kasnije su uzeli da proizvode svoje parfeme i ovo su toliko lepi parfemi, nešto gde vi bit ćete sigurni da apsolutno, ukoliko vam je to uopšte važno, ali neće mirisati na vas i da će vas ljudi, uvek se prisete kada osjete ovaj miris, sate se vas. Ja pokazala sam u favoritima Lancome parfum koji mi je predivan i stvarno da zastanete da pitate koji je to parfum. Međutim, u posljednje vreme vidim da su jako trendi određeni parfemi i onda mi je jako žao da sad svi odemo na neki događaj negde, nebitno i da svi apsolutno mirišemo isto. Ja tek sad vidim da je meni ovo katastrofa namešteno. Uglavnom imam mnogo dobrih parfema koji su, ne mogu da kažem no brand, ali koji su onako niš, ciljani, gde možete, kad neko putuje u Dubai ili negde, uvek kažem samo kupi neki parfem, pašćeš u nesvest i zauvek ćete da podsjeća na to nešto. S druge strane, uvek treba imati neki parfem koji je, da kažem, komercijalan, koji možete naći bilo gde koji vi volite. Tako da, generalno, jako je teško otići, bože, kako ovo lepo miriše. Prelep. Ja sam otkrila koja je moja nota, šta ja volim. Vaše može biti nebitno, imam drugu koju jako voli parfeme s tamijanom. Onda onaj oak wood, javor, orah, znači svašta nešto, tako da u narednoj godini možete otkriti koja je zapravo ta nota u parfemu koja se vama dopada. Što se tiče loših kupovina, moram da vam pokažem, tu su maske za laptop. Znači, ovo je sve sad kupljeno sa Amazona, sa Amazona. Svaka mi je pukla u ćošku, znači i ova tu, i ova, evo ovde bukvalno mi se odlomio ćošak. Tako da generalno šta god da kupujete od tih maski, donekle moja preporuka da ne plaćate to kao da kupujete ne znam ja šta, jer na kraju dana sve se polomi, kao jedno staklo, znači koje no spy staklo koje ja imam na telefonu, koje da ne može niko da vam, pa dajte, to je favorit zauvek, to je dobra kupovina. Ljudi kupite to na AliExpressu, neko će sad reći kao pa ne, ovdje ima bolje, ima, sigurno da ima nekih mesta u Beogradu ili bilo gde koji stavljaju odlično ta stakla i to, međutim
ja prosto na 2-3 meseca moram da zamenim to. Da li mi ispadne telefon pa negde uđu oni mehurići, da li mi prosto pukne, šta god. Mislim da je mnogo bolje naručiti odande pa nek vam stigne za 2-3 nedelje, ono za $3, kad mi neko kaže pa izgubimo se neki paket, ok, za $3 stvarno niko neće trći, naruči ponovo, stići će ti. Tako da ova su oba polomljena, jedno je bilo, na primjer, 30-40 €. Ovo je stvar koja ne može da se nađe na Elektrisu, uvijek moram da naručim sa Amazona, ali hoću da kažem da nije bitno bukvalno koliko, čak mislim da je ovaj bio tipa skuplji, nije bitno koliko košta, prosto ovo je ta neka plastika, plexiglas, ne znam ni ja, tako da se to lomi. Pošto ja, nažalost, pola stvari mi je u Madridu, pola ovde, ja imam još loših kupovina i dobrih, samo ću morati da vam ubacujem snimke i slike. Što se tiče loše kupovine, to je Nespresso aparat u Beogradu koji ću vam ubaciti ovde. Uglavnom, zašto je on loša kupovina? Nije on loša, ali je ovaj aparat ovde meni mnogo bolji koji imamo u Madridu. Čak mi u glavi da je ovaj ovdje bio jeftiniji od ovog. Zašto to kažem? Mnogo lakše da se čisti, možda manje staje vode te pozadi, ali nekako lakše mi je za čišćenje, praktičniji. Ovaj možda ima veće, ono kao koliko kapsula unutra uđe, upadne za čišćenje i to. Ali iskreno ovaj ovdje mi lepše izgleda, nekako elegantniji i kažem bolje radi. Može se desiti zato što je malo stariji, iako sam ga čistila i sve to. Ali kada bih ponovo birala, izabrala bih ovaj ovdje. Zatim što se prečišćivača tiče, znači, ja mogu 3 brenda koja su mi najbolja, su Scepter, Philips i Dyson. Dyson imam u stanu, Scepter imam kod kuće, Philips u ofisu i sva 3 su odlična. Ima još milion drugih proizvođača koji takođe imaju te prečišćivače vazduha. Ja u nekom momentu ću sigurno kupiti možda manji da mi stoji spavaću sobi, sad da vas ne davim stvarno sa tim. Mislim da su super stvari, tako da ukoliko štedite novac za nešto bitno, veliko i tako to, mislim da su to dobre stvari s obzirom na to kakva su predviđanja za sledeću godinu, bolje da o tome ne pričamo. Loša stvar koju ću definitivno da vam ubacim jesu pantaloni iz Zare. I to su pantaloni koji su oprane 3,5 puta u mašini i pocipale su se, tako da prosto zavisi. Znam da se svi žale na kvalitet Zare, generalno zavisi za koje i kakve stvari, ali da su najbolji što se tiče kvaliteta sigurno da nisu, tako da te pantalone su mi bile užasna kupovina, iako sam ih stvarno nosila. Dobra stvar jeste ovo Brown, mislim da se brand izgovara GVP i tako nešto. Jako praktično kad putujete negde, s druge strane imaju kao kartice, tačnije rupice za kartice, možete ubaciti to, a s prednje ubacite telefon, što je meni ultra praktično, jer ja od uvijek imam 2 telefona, nekako u jednom italijanski broj, jednom srpski, sad je trenutno španski i srpski, to su na oba imam Whatsapp, oba koristim 24 sata dnevno, s oba se slikam, snimam i to. Tako da uvek taj jedan nosim tu koji mi služi kao hotspot, ovaj drugi u rukama i tako menjam. U zavisnosti šta mi je potrebno, tako da mi je ta torbica stvarno super. A s druge strane, loše kupovine moram da svrstam bilo koje slušalice i one bežične baterije koje tako random se kupe. Zašto to govorim? Zato što imam toliko bežičnih baterija koje bukvalno ne mogu da mi napune ni jedan telefon. Kako uvek nosim 2, prosto u različitim momentima, nekad punim jedan, nekad drugi. Potrebno mi je da sa tom baterijom ja mogu da napunim nešto stvarno ekstra. Ubacit ću vam koji sam ja kupila, sa kojom sam stvarno zadovoljna i koja je stvarno brza. Tako da, to je neka preporuka i generalno te slušalice lošije, 2-3 para sam kupila, možda sam vam mislim malo tokom vlogmasa, loš zvuk, bez veze, tako da od sad vraćam se na ono, kupujem samo normalno u radnji, da li su Samsung, da li su nebitno Beats, šta god, znači to je to. I za kraj spominjala sam možda patike te u favoritima, to su Nike Air Max Sun Club patike, jako udobne, jako dobre, spominjala sam u favoritima, tako da neću ponovo. Mislim da bi to bilo to za ovaj video. Nije ove godine toliko bilo grešaka, niti sam ja shoppingovala do iznemoglosti. Jesam, sad posljednja 2 meseca haos, tako da to će se svrstati u ovu godinu. Ali stvarno nisam te stvari toliko stigla da iznosim da vam sad kažem, ovo je bilo super, ovo nije, prosto ne znam, vidjet ćemo. Hvala vam puno što ste gledali ovaj video, nadam se da vam se svideo, nadam se da uživate. Sutra se družimo poslednji put u ovoj godini, u narednoj se naravno družimo svaki dan, tako da to bi bilo to. Hvala vam puno što ste gledali ovaj video i vidimo se sutra sa novim. Ćao ljudi!